Sada ćemo napravimo sandvič sa hrenovkama. Prvo isečemo lebac. Izvadimo sredinu. Prvo ćemo da metnemo razmeženo pavlake. Sada ćemo malo majoneze. Sada ćemo malo pinđura. Sve to da razmežemo. Sada ćemo metnemo isečene paprike. Crvene, bele, žute. Sada ćemo da metnemo tri hrenovke. Sada ćemo isečemo kiselog krastavca na tanke šnite. Sada metnemo kiselog krastavac. Nećemo kečap odozgo. Sada zatvaramo sve. Sada ćemo metnemo na George Foreman. Da zapečemo. Sada ću da otvorim drugom kalkezu da gledajte kako ovo to zove. Sada ću da izvadimo sandvič sa hrenovkom da vidimo kako izgleda. Gledajte kako se ovo poseče. Muito obrigado.